Najlepše vreme u Srbiji, najlepše proleće je za vreme bombardovanja, za vreme korone, za vreme policijskog časa, a onda to prođe, krene pljusak, hladnoće i tako da. Đorđe, dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, da. Šta je ovo i zašto? I ko je kriv? I zašto ti? Čekaj, ti si uvek pogađao. Da li će biti posle podne kiše, oluje, poplava, ne znam šta. Bili smo zatvoreni, lepo vreme, pa smo izašli iz karantina. Pa nikada ne valja vreme. Ponovo. Ne možemo da ugodimo svakome. Pa evo, ušli smo u jul mesec, vreme i dalje nestabilno. Smenjuju se, dakle, sunce i oblaci. Ono što sad najveći problem je sparina. Noće se u Beogradu pri temperaturi 26 stepeni, vlažnost vazduha bila 90%. Ali to je nezdravo to. To je to da smo u Bangkoku, na primjer. I subjektivni osjećaj je bio nakon ponoći čak 35 stepeni, što je katastrofa za spavanje. Ja sam mislila da ima 40. Sparina je, dok se to dešava kiša sporadično, kad će kiša da pljusne, da završi svoje, pa da nastavimo da letujemo po kućama. Pa, tek negde tamo u drugoj polovini sledeće sedmice sledi stabilizacija. Čekaj, šta ti misliš, da ćemo letovati u Lavoru? Da. Pa kako je počelo, ne bi me čudilo, da. Evo, sredinom sledeće nedelje... Da kažemo, stabilizacija vremena, znači da bi došlo do jedno 5-6 lepih, stabilnih letnjih dana sa prijatnim temperaturama, smanjila bi se vlažnost vazduha, tako da bismo imali onaj prijatan osjećaj tih letnjih temperatura 25 do 30 stepeni. Dotad se očekuju česti pljuskovi sa grmljavinom, evo noćas je jedna snažna grmljavinska oluja pogodila Kruševac. Bukvalno su delovi grada bili pod vodom, jer je u kratkom intervalu pala velika količina kiša, svega par kilometara dalje nije bilo ni kapi kiše. E sad za poljoprivrednike, to se desilo i u Beogradu, dok sam razgovarala sa čovjekom u Višnjičkoj banji, čula sam grom, ja sam bila na Brankovom mostu gdje je nebo bilo vedro i bilo potpuno suvo. Za poljoprivrednike koji opet očekuju nešto drugačije, jel, leto, u kojoj količini i da li je preteća količina koja se očekuje padavina? Pa evo, iza nas je period sa obilnim količinama padavina. Kada smo imali one poplave u Kosjeriću, Arilju, na pojedinim lokacijama palo je za dva dana preko 200 litara kiše po kvadratnom metru, što je ekstremna količina padavina, jer se te padavine sruče u proseku, odnosno padnu u proseku za 2-3 meseca. Mi smo tu imali u svega 24 sata. Je li ima neke predviđenja za avgust? Srećom, pa nema, ono što je najvažnije, nema na vidiku nekih tih ekstremnih padavina. Biće na neki način malo obilnih padavina sad u toku vikenda u južnim i istočnim delima Srbije, ali ne treba očekivati neki scenario poput Arilja i Kosjerića. Što se tiče avgusta, mislim da će druga polovina leta biti nešto stabilnija. To je avgust, ceo avgust. Pa ne, sad ceo avgust. Karakteristika našeg leta u proseku je da bude 5 do 6 lepih dana, nakon čega prođe na hladni front, donose ono blago osveženje s pljuskovima i opet tako u krug. Inače, svi se žale kao jun je, nikad se ovo nije događalo. Karakteristika juna jeste da je najkišovitiji mesec u proseku. Mada ove godine on je dvostruko, negdje trostruko kišovitiji od proseka. Nek nam je Bog. Evo, za kraj, ima lek protiv korone. Videli smo kad je jedan naš diplomata u Švajcarskoj oboleo. Oni su ga lečili sa lavorom i sa peškirom, sa mokrom krpom. I onda je naše ministarstvo moralo da plati to lečenje 8000 švajcarskih franaka. Znači, vraćamo se ponovo lavoru. Tako su naše babe, ne treba da platimo ništa, znamo kako su nas lečile naše babe. Jasno. Đorđe, hvala vam puno. Ovim odjavljujemo jutarnji program Happy televizije. Vidimo se sutra u isto vreme.